Drago mi je što i po ovom vremenu ima ovoliko ljudi. Negde smo hteli da skrenemo pažnju na preventivu. Različiti su sadržaji od vađenja krvi, merenja šećera u krvi, merenja krvnog pritiska, merenja očnog pritiska. Imamo popuste našeg sportsko-rekreativnog centra Tašmajdan, pružamo građanima neku vrstu masaže, ovde ljudi izlažu i lekovito bilje, raznovrsno je. Jedna možda i važnija stvar od sve te ponude, pokušavamo da skupimo i malo krvi za one kojima je to najpotrebnije. Ispred ove naše ustanove kulture je autobus za transfuziju. Mislim da je ovo u stvari i, da tako kažem, usluga našim sugrađanima, ali pre svega jedan poziv na solidarnost i na to da shvatimo koliko je važno zdravlje i negde i zdrav život i briga pre svega prema zdravlju,